Dobroveče. Upravo održani referendum očigledno je bio i svojevrsni predizborni test, kako sa aspekta angažovanja političkih subjekata, kontrole izbora, pa i tumačenja rezultata. Već narednog dana vlada Srbije usvojila je set izbornih zakona koji unose niz izmena u izborni proces, samo 2,5 meseca pre održavanja izbora na svim nivoima. Za njih je to dokaz unapređenja izbornih pravila i uslova, rezultat međustranačkog dijaloga i ispunjenje preporuka relevantnih međunarodnih organizacija. Za organizacije koje su u javnoj raspravi davale primedbe na predlog zakona, ovo je još jedna propuštena šansa vlade da značajnije unapredi izborni proces i kratak rok za adekvatno sprovođenje svih onih rešenja koje su dobra. Kakvi nas dakle izbori očekuju, ko će i pod kojim uslovima učestvovati, šta je smisao novog dolaska evroparlamentaraca koji su učestvovali u izbornom dijalogu i može li se nešto još promeniti? Neki su od tema o kojima danas razgovaram sa Đorđem Milićevićem iz SPS-a, Vladimirom Orlićem iz Srpske napredne stranke, Konstantinom Samofalovim iz SDS-a, kao i Milošom Ivanovićem iz DSS-a. Dobroveče, dobrodošli. Dakle, evo ovako, za početak, pošto smo u debati, znamo kako one uglavnom izgledaju, da utvrdimo pravila. Dakle, pravila su argumentovana, civilizovana rasprava, bez upadanja u reči, naravno, uz uvažavanje sagovornika. A zar mi delujemo kao necivilizovani ljudi? Pa da tako počnemo. Ajmo prvo pitanje. Ovo je bilo vratno preventivno. Preventivno. Prvo pitanje za sve. Dakle, najpre, da li je referendum ipak bio predizborni test? Da li je se na tome moglo da vidi i šta je on pokazao kao takav test, gospodin Orlić? Referendum je pokazao pa neke stvari koje smo mi u izvesnoj meri već znali. Dakle, prvo da smo mi kao ljudi koji imaju odgovornost za državu u ovom trenutku, ljudi od reči. I kao što ste videli, apsolutno smo do poslednjeg slova ispoštovali ono što je bilo predmet ovog međupartijskog dijaloga koji smo imali. A imali smo ga i na onom koloseku sa učešćem ljudi iz Evropskog parlamenta, imali smo ga i na ovom koloseku političkih stranaka koje nisu htjele nikakvo mešanje stranaca. Ali i jedno i drugo. Stavili smo na papir, dogovorili se oko nekih stvari i to podrazumeva i podrazumevalo je da će van parlamentarne stranke, što da vas podsjetim i vas i gledalce, nikada nije bio slučaj u našoj zemlji. Dobro, to je sad dogovoreno u dijalogu. Tako, to je sad dogovoreno u dijalogu, ali biti uvažen na taj način da će dobiti i svoje predstavnike biračkim odborima još sada za referendum. Tako je pisalo u zakonu, za prvi referendum će biti. To smo mi uradili, tako je. Dobro. Dogovorili smo se da će tako da bude i na izborima u aprilu. I sijaset drugih stvari koje, ako će bilo ko da bude pošten, moći samo da kaže, zaista ih nikada nismo imali u našoj zemlji na taj način. Dakle, počeš i od toga da u stalni sastav Republičke izborne komisije ulaze van parlamentarne stranke, što nikad nije bilo, niti sad da pitate bilo koga u Evropi da li zna za sličan slučaj, ja ga još nisam čula. Pitali smo ove ljudi iz Evropskog parlamenta, kažu ne znaju. Dakle, da imaju svoje predstavnike i u komisijama koje vode računa o tačnosti biračkog spiska, čak smo formirali posebno telo koje se bavi samo tim da prati rad medija. I znate ko je tamo? Opet ljudi iz van parlamentarne opozicije. Znam, ali o svemu ćemo tome tokom emisije da razgovaramo. Pitam vas, da li je ovo test? Tako je, tako je. Znači, ovo smo mi pokazali. Ovo smo mi pokazali da smo apsolutno ljudi od reči. Između ostalog i to telo koje vodi račun o radu medija takođe vode ljudi koje su delegirale van parlamentarne stranke. Šta se još pokazalo? Pokazalo se da kada su negde prisutni, nažalost, mnogi tamo i dan danas imaju samo jednu vrstu taktike, strategije, bilo kakvog plana. A to je da se bude protiv Aleksandra Vučića, protiv čak i države koju taj čovjek predvodi, samo zato što je on predvodi, na bilo koji način. Dobro, ajte i videli ste da ne prezaju čak ni od toga da se služe najprljavijim i najpodljivim trikovima i lukastvima, da pokušavaju čak da optuže za neku navodnu krađu. A to vam govorim zato što... Dobro, ajte pričat ćemo o tim neregularnostima na izborima. Samo iz jednog razloga, pitali ste šta to pokazuje. Dalje test. To pokazuje da postoje oni koji su, nažalost, u ovoj zemlji planirali to da rade i da im to bude poenta svega što će se dešavati na narednim izborima. Dakle, da lažu, simuliraju, a da optužuju državu za neke narodne nepravilnosti. A je li vama ovo značilo kao test? Ajte da probam da dobijem odgovor. Ovo je nama potvrda da ono što smo govorili, da će se tim trikovima služiti onaj tajkunski deo bivšeg režima. A opet ćemo da govorimo o opoziciji. Pitala se vas da li za vas kao stranku to bio test. Ajte, je li za vas ovo bio neki test? Znači, ovo je bila potvrda svega onoga što mi govorimo sve vreme. To ste me pitali. Da li je za vas ovo bio izborni test? Apsolutno je bio test i ogroman broj glasova naših građana koji su zaokružili ne, to je zvanično oko 40%. Ja ću se usuditi da kažem da je u realnom životu taj rezultat bio
verovatno oko 50-50, s tim što mislim da je ne prevagnulo. Međutim, tradicionalne izborne manipulacije kojima Srpska napredna stranka pribegava od kada, i pre nego što je došla na vlast. Setite se 2012. na predsjedničkim izborima, kada su kandidovali Nikolića protiv Tadića, Vučić i Nikolić istresaju one džakove ispred Skupštine, tobože ukradenim glasačkim listićima za koje se kasnije utvrdilo pred sudovima ove zemlje da nije bilo nikakve krađe. Dakle, ovo je prema vašem mišljenju bio test nepravilnosti. Pa bio je test i za nepravilnosti, jer pogledajte ova biračka mesta u Sjenici. 95% izlaznost, 99% za. To je zaista smešno. E sada kada pogledate velike gradove, i zato je to test. Sve velike gradove, i Beograd, i Niš, i Novi Sad, Srpska napredna stranka na ovom referendumu je izgubila. Beograd ubedljivo. Ubedljivo. I to je pokazatelj da uprkos potpuno medijskom mraku, uništavanju institucija, građani kada imaju priliku da se slobodno izjasne, veoma je poruka jasna šta misle ovoj vlasti. Ono što mi moramo da uradimo kao opozicija, i to je bio još jedan test, to je da se ozbiljno organizujemo za kontrolu izbora. Naša politička grupa koju čine SDS, Nova stranka, Koalicija Tolerancija, tu su bili i Nova Srbija, Građanski demokratski forum, još neke organizacije, mi smo obezbedili oko 2000 kontrolora i reći ću vam samo jednu stvar. Gde god smo kontrolisali referendum, gde god. To smo već čitali. U 90, pa mislim da je važno da građani to čuju. Gde god smo kontrolisali referendum, na 90% tih biračkih mesta glasalo se većinski ne. Prema tome, da bismo sprečili izbornu krađu, a imali smo sada na ovom referendumu testi za tu stvar, dakle SNS neće prezati ni od čega da pokrade izbore, veoma je važno da se celokupna opozicija, prava opozicija, iako se ne dogovorimo oko jedne liste, dve liste, zajedničkog kandidata, da se dogovorimo oko koordinisanja kontrole izbora i da sačuvamo svaki glas naših građana. Ako to budemo uspeli da uradimo, ja sam ubeđen da će Vučić i Srpska napredna stranka da budu u ogromnom problemu. Mogu da se prokomentarišem ove priče o izbornoj krađi. Sve vreme ćemo da pričamo o praktično onome što se dešavalo. Samo, hajte vi kratko, ali probajte kratko, je li ovo bio test? A probajte kratko, je li bilo, referendum može da bude test za izbor? Pa je da ne mešamo babe i žabe. Dakle, vi sad pitate zbog ovih proceduralnih stvari da li mogu da bude test. Jeste donekle, ali test na kom ništa novo nismo saznali što nismo znali ranije. Mislim što ne bi tako olako bagatelisao i onako ovde nije pitanje i tema referendum. Mi smo kao koalicija, Srpska koalicija nada vrlo temeljno i promišljeno pristupili tom referendumskom pitanju. Na osnovu onog u što verujemo, na osnovu naših političkih opredeljenja smo dali naš stav i pozivali građane da izađu da glasaju ne. Dakle, žao mi što jedno važno pitanje, sama promjena Ustava je važno pitanje, a i sadržinski, dakle, u pogledu pravosuđa i načina koje je to manje više nametnuto, ali da kažem uslovljeno spolja, jer je to bio referendum koji je bio uslov za naše dalje takozvane evropske integracije, od kojih inače nema ništa. Dakle, da nema šamo babe i žabe. Ajde sadržajno da ostavimo po strani. Vi kad kažete i pitate da li je bio test... Pa da, zato što zapravo, tema nije referendum, nego da li je bilo prebrojavanje za i protiv već isto već. Ne, ma, čekajte. Vi pitate, barem ja tako čitam vaše pitanje, ova proceduralna stvar i strana da li imamo poverenja u taj izborni proces. U ovom slučaju referendumski proces. Ajde, to jeste deo pitanja, da. Gledajte, nismo učili ništa novo. Tamo gde je bilo kontrole, rezultati su kud i kamo nekako bolji u prilog moje teze, koja nije nužno protiv vlasti, nego je bila za jedno političko opredeljenje vrlo jasno protiv promene referenduma, odnosno protiv promene Ustava. Tamo gde nije bilo kontrole, nekako je bilo distorzije tih rezultata. Šta smo naučili? Ono što smo znali i ranije, moramo kao opozicija, i to je rečeno malo čas, da organizujemo ozbiljnu kontrolu. Ne možemo da se nadamo u, kako bih rekao, demokratičnost ovog režima i vladajućih stranaka, jer one do sada, istini za volju, mogu kolege da se ljute ili da se ne ljute, da repliciraju ili ne, ali ovaj režim nije pokazao da ima preterano sluha za demokratiju. I to se videlo u niz primjera, to će biti tako i dalje. I Bože moj, mi smo neke pomake kad je bio dijalog napravili. Ja sam i tada rekao, dobro što je došlo do dijaloga, jer, znate, mi smo već bili društvo na ivici fizičkih sukoba. Da vas ne podsjećam, kako beše Borko Stefanović napadnut fizički, Goran Vesić trči u Knez Mihajlovo i sad smo skoro opet imali u Šapcu nemile scene. Ljudi, može i tako, to nije moja ideja. Ne mislim da je to dobro za Srbiju. Imali smo i kod morala Ratku Mladiću. To je sad potpuno druga tema. Znači, jeste, ali tema nama... Samo polako, dijalog je u tom smislu sam po sebi, iz moje perspektive, bio dobra stvar, što smo seli s ovim ljudima,
Ne moramo stalno pred kamerama se svađamo, ako van kamera možemo normalno da komuniciramo. Nije to loše. Mislim da vi ste tako i krenuli preventivno. Ajde imamo civilizovanu debatu. Yes. Ja mislim da je dobro. Ako mi ovde vodimo civilizovanu debatu, smanjit ćemo rizik da građani sutra s motkama rešavaju neke političke stvari. Prva stvar. Druga stvar, načinili smo neke pomake. Ja sam i tada rekao, nema tu ničeg epohalnog. Nema tu ničeg epohalnog. Najvažnija stvar će biti s jedne strane naša kontrola i s druge strane da polako, ali sigurno, stičemo neku vrstu demokratske zrelosti, da više nikom ne pada na pamet, da lažira zapisnike sa biračkih mesta, da malo preliva. Znate to kako funkcioniše? Ovde nije pitanje. Ovde ćemo da skinemo 15 glasova, dodat ćemo novu listu, u ovom slučaju za da, ne i tako dalje. U nekom trenutku to neće biti sutra. Treba da dođemo do situacije da prosto shvatamo svi i kao građani i kao politički akteri da postoje stvari koje se naprosto ne rade. Izgleda da se nismo potpuno razumeli oko same suštine, dakle ne sam proces referendumski, nego test da i ne. Opoziciju. Da li je to bio, evo, sad ću da pitam gospodina Milićevića, znači, da li su ne da ste... Ne znam pre... zašto ste me ostavili posljednjeg. Zašto ste se preko... nisam s namerom, neko mora da bude prvi, a neko posljednji, to obično tako u debatama izgleda. Evo, ja ću biti posljednja svakako na kraju ove emisije. Dakle, da li ste se vi prepoznali u tim prekorima koje smo čuli prvo od predsjednika države, a onda i od premijerke, da je malo bilo zalaganja za opciju da. Da će to na neki način uticati? Znači, izvinjam se, gospodine Milićeviću, to da li je bio politički test, ajde ne mešamo babi i žabe. Delimično, ali nije to sad... Slažem se u potpunosti sa ovom konstatacijom da referendum, ako govorimo o rezultatima, svakako ne može biti jedan vid političkog testa, može biti jedan vid političkog testa u smislu mobilizacije infrastrukture, kada govorimo konkretno o kontrolorima. Ali opet se vraćamo sad na samo. Ali niko ne brani opoziciji. Opozicija imala je mogućnost i to je deo međustranačkog dijaloga, da na svakom biračkom mestu ima 1+1. Dakle, to je negde oko 17.000 kontrolora. Koliko je meni poznato, a razgovarao sam sa generalnim sekretarijatom i Skupštine i Republičkom izbornom komisijom, čak sva mesta nisu ni popunjena. Ovo za nas nije bio, dakle, politički test. Ovo je za Socijalističku partiju Srbije bio najznačajniji državni proces u ovom trenutku u Srbiji, koji treba suštinski da dovede do onog cilja, a to je bolje pravosuđe u Srbiji. Ali i to je nešto što, ako dozvolite samo da završim. I smatramo da to svakako jeste interes građana Srbije, jer ako pogledate nekoliko godina unazad sva istraživanja, vidjet ćete da su građani veoma nezadovoljni pravosuđem u Srbiji. Dakle, osnovni postulat je bio depolitizacija sudstva i efikasnost i referendumske promene bile nešto što se očekivalo. Imate, nažalost, postojalo je zloupotreba referenduma u političke svrhe. U kontekstu da se želela prikriti suština i suštinski cilj koji se želeo postići referendum, a to je depolitizacija pravosuđa, pa se govorilo od strane dela opozicije da se stvara prostor za promenu preambule, pa se između ostalo govorilo o Rio Tintu, pa imate jednu, recimo, političku opciju. Za mene je to bilo pomalo i tragikomično kada sam u većini gradova u Srbiji video bilborde Borac za Srbiju sa sve anfas i profil jednim od, nazovite, lidera opozicije. Najpre postoje u ovoj državi postoje zakoni. Ako ste želeli da vodite takvu vrstu kampanje, onda ste morali shodno članu, vi to, gospodine Jovanoviću, znate, shodno članu 26 zakona o referendumu, da, jel tako, najavite da ćete voditi kampanju protiv... Pa da se prijavite Agenciji za borbu protiv korupcije. A onda se prijavite Agenciji za borbu protiv korupcije. Odakle novac za finansiranje takvog vida kampanje? Sumnjam da je tu neko ko bi mogao da vam odgovori. Nema ovde, dakle, tačno je to da referendum ne postoji ultimatum, kako bih rekao. Nije to ultimatum. Tačno je da od 2006. godine, od kada je usvojen Ustav Republike Srbije... Mi opet pričamo o referendumu. Ali je važno povezati. Nisam ja zamerila da je to... Ali je važno povezati
Dakle, važno je povezati. Od 2006. godine, dakle, mi imamo... A jeste vi objasnili to, recimo, gospodinu Vučiću koji je zamerio zbog toga što se niste dovoljno uključili, odnosno što se ni ljudi iz SNS nisu dovoljno uključili. Ja ne mogu da govorim u ime... Izvinite, Vlada, samo da završim. Izvinite, molim te. Ja ne mogu, naravno, govoriti u ime Srpske napredne stranke, to je gospodin Orlić. Ja mogu govoriti u ime Socijalističke partije Srbije, a mi se jesmo zalagali za da, jer smatramo da to da dovodi do efikasnog i nezavisnog sudstva, do veće samostalnosti i odgovornosti kada je reč o tužiocima. Neću dalje širiti o referendumu. Ali tačno je, ponavljam, da od 2006. godine, od donošenja novog ustava, mi imamo praktično svake godine od strane evropskih institucija jedno te isto spočitavanje da ne postoji politička volja da se Srbija bavi vladavinom prava. A ako želite da se bavite vladavinom prava, onda je potpuno logično da krenete od promene ustava. Ja to razumem, ali da li ste onda poraženi? Evo, recimo, vi osjećate poraženim onda u gradovima. U gradovima je ipak preovladalo ne. Kako gde. Ali ukupno gledano, a to znaju i oni koji namjerno govore drugačije. Svesni su da u tom ne. Značajan je broj ljudi koji glasaju i opet će glasati za našu stranku, odnosno za izbornu listu koju predvodi Aleksandar Vučić. I to kažu čak i različiti ovi tajkunski analitičari, stručnici i tako dalje, ali to znaju svi. Je to problem u stranci sad, nakon što je predsednik zamerio? Ono što smo mi našim ljudima rekli, to je da kad donesemo po nečemu odluku, onda je jedino fer i pošteno da se svi te odluke zajedničke držimo. To je naše unutrašnje pitanje. A ovi što pokušavaju malo da se teše sa pričom, a ne, u stvari svako ko je glasao ne, on je za njih. Samo da se dogovore, jer su Tadićevi ubeđeni da oni imaju 40%, jer ja čujem da i Dveri kažu da oni sad imaju 40%, a Zavetnici kažu da oni imaju 40%. Svako 40% je ne. Znači, to je dosta slikovito. Sad, ako je u redu da ja nešto kažem, hvala puno. Dakle, to je dosta uputno da ljudi razumeju koliko je to beskrajno, neozbiljno, koliko je to tragično, koliko je to neodgovorno ponašanje, ali nema veze. Dakle, to koliko će sami sebe da teše, to je njihov problem. Uostalom, nije džabe Boris Tadić rekao odmah posle referenduma svima ostalima tamo iz bivšeg režima, eto, pobedio nas Vučić zato što me vi ostali niste slušali. Da ste me slušali, ne bi nas pobedio, ali evo sad nas je pobedio. Dakle, dok se oni dogovore među sobom da su srećni ili nisu srećni, nešto drugo je meni ovde važnije. Nešto je drugo meni ovde važnije. Čuli ste malo pre priču o navodnoj krađi. Ja sam oko toga namerno počeo, jer je to upravo suština ovoga što rade danas i što planiraju da rade za izbore u aprilu. A ko laže i ko krade, mi smo utvrdili svi u ovoj zemlji sinoć na pitanju referenduma. Pojavio se snimak i to je videla cela Srbija. Snimljeni su ljudi, reč je konkretno o ljudima iz Dveri, kako bukvalno kažu, organizuju, e, hajde sada mi, pošto nemamo rezultate, ne znamo ni koji je rezultat, a baš nas briga, nećemo ni znati do srede, da izmislimo nešto, bukvalno tako kažu. Da mi sad kažemo, evo, za ne je bilo toliko i toliko, i sad, od reči do reči ovako, da proglasimo da smo mi pobedili, da su oni pobedili, da optužimo ove za krađu. I sad to koristimo neki snimak koji je objavljen u tabloidima, ne znamo... Čuje se od reči do reči, kako ljudi to pričaju i dogovaraju se. Ne znamo kojim se ljudima tačno radi. Znamo, hoću da vam kažem ime. To je onaj Stefan Vuk Milanović, čovek koji je koordinator Dveri u Jagodini. Ja ne mogu na to vam je jasno da ne mogu na to da odgovorim. Vi ste mene pitali, ja vam kažem. Ne treba vi meni da odgovorite. Ne treba vi meni da odgovorite. Uostalom, onda novinari pozovu tog čoveka i pitaju ga za taj snimak, a on prizna i kaže, pa da, ali što su to vama poslali ovi moji, koji su tu motivi? E sad, znači jeste snimak autentičan, to znamo, a šta on kaže tamo? Sad će da izmisle, pa će da optuže Vučića i vlast za navodnu krađu, a naravno sve je lažna i odmičnija, i još kaže, i to ćemo da tvrdimo da se desilo tamo gde mi nismo imali kontrolore. Ali mi znamo da je... E, samo obratite pažnju na taj detalj. Jeste identičan tekst čuli malo pre od predstavnika Borisa Tadića? Jeste. Jeste identičan tekst čuli od ovih ljudi Vuka Jeremića prethodnih dana? Dobro, vi hoćete da kažete da se opozicija dogovorila. Da li ja mogu vas da pitam onda... Ja hoću da vam kažem da je utvrđeno ko laže i ko krade. I utvrđeno je da svi oni baš to rade što su na tom snimku zabeleženi. Zabeleženo je da su radili, da su planirali. I to vam pokazuje kakav je čiji odnos ovde. Ali nama to ne pokazuje ništa. Ajte vi meni recite šta nam pokazuje. Jer imate neki snimak da smo mi radili tako nešto? Nemate. Nemate, a imate s druge strane snimak da oni rade tako nešto. Što se tiče demokratije, izvinite,
A što smo mi, ako smo diktatura, autokratije, ne znam šta, što smo mi onda svima vama omogućili da imate svoje ljude na biračkim mestima? Je zašto nešto krijemo ili je baš obrnuto? I zašto ako smo mi tako grozni, zašto vi onako divni, kakvi ste jeli bili, niste tako nešto nikada uradili, kad ste vi bili u prilici da o tim stvarima odlučujete? Kako je to diktatura kada dajemo vama prostor, a bila je demokratija onda? Kako smo mi lažovi ako svaki glas branimo, ako svačije mišljenje poštujemo, a nisu lažovi oni koji su snimljeni kako lažu, najavljuju da će druge lažno da optuže i da će da isto priču. Da, ja se stvarno izvinjam, znači 4% mi smo imali. Crta je rekla da je na 4% biračkih mesta zaista došlo do bilo određenih nepravilnosti. Da to ne utiče na rezultate. I da ne može da utiče, se radi o tome da je jednostavno pitanje da ili ne. Je, tačno je, rekli su da ne može da utiče u ovom trenutku, ali kada se bude odlučivalo, moglo bi... Jasno ako to Crta kaže. A znate šta oni misle i o Vučiću i o nama? Ne znam. Pa znate onda koliko je... Ja znam da su oni posmatrači na izborima. Dakle, o čemu se radi, jeste. A gledajte, prvo, to su biračka mesta gde Crta mogla da pokrije to. Šta mislite, da je Crta išla u najudaljenija selo Sjenici, tamo gde je glasilo 98%? Oni kažu da su bili. Pazite sad, pazite sad. Oni su tako rekli nekoliko mesta. Nemoj da prekidate, mogu ja da prekidam i mogu da bude mnogo neprijatniji. Nećemo da prekidamo i nećemo, ošte ne potrebe da budemo neprijatni. Dakle, hajte mi objasnite u vezi sa nepravilnostima, zašto one, ako su postavili... SNS kaže nama, mi smo vama dali da vi kontrolišete. Zamislite to ludilo od države u kojoj vladajuća stranka kaže opoziciji da im je dala da kontroliše. Opozicija mora da kontroliše i referendum i izbore da ne biste krali. I nemate vi šta nama da dajete. Ali ste van parlamenta. Drugo to po vašem zakonu. Ali ste van parlamenta. Samo još nešto da govorim, Milićević. On kaže zloupotreba referenduma u političke svrhe. Znate li vi šta je vrhunac? Evo da završim, nemoj Orliću to da radiš. Šta da ne radim? Vi nama nemoj to da radiš da zato što ste u problemu. Vi ste u problemu, ljudi. Vi nama i tu je odgovor. I u ovom ponašanju imate odgovor na vaše pitanje sa početka emisije. Naravno, naravno da je referendum bio test za ovu vlast. I naravno da ovi rezultati, 40% zvanično, a bilo i više protiv referenduma, pokazuje da je Vučić u problemu. I pogledajte sada kako relativizuju rezultate. Da je bilo 80-20 za referendum, sve vreme bi pričali, ne bi se skidali s televizije sa porukom da su oni pobedili. Dobro, ele, mogu sad zloupotrebi, kada govorimo o zloupotrebi u političke svrhe, moram da odgovorim predstavniku vlasti. Nema veće zloupotrebe političke od toga što je Aleksandar Vučić nije mogao da se suzdrži. Pa i ovaj put, pola sata ili sat nakon završetka referenduma, uzurpirao institucije i mora on prvi da saopštava rezultate referenduma, brže bolje da objasni da je ipak on pobedio. A kako vi saopštavate rezultate svoje stranke? Rezultati izbora se već ko... Ovo je prvi put bio da smo imali referendum posle 2006. godine. Dakle, sve velike gradove ste izgubili. Kažete da ne budete poslednji. I Beograd, i Niš, i Ameriku, i Kinu. Pa vi razmišljajte o tom. Evo ja ću veoma kratko da... Ako možemo da završimo priču o referendum, obzirom da smo pozvani, koliko sam shvatio, da govorimo o izbornim uslovima i da govorimo o narednim izborima koji će biti održani 3. aprila. Veoma kratko, nekoliko rečenica. Smatram da je izlaznost od... Zato što su principi preliveni sa referenduma na izbor. Ne, neće biti preliveni. Tu će biti dijametralne suprotnosti i to ćete vidjeti 3. aprila. U čemu će se sastojati? To ćete vidjeti. Evo, sada ću da vam objasnim. Dakle, najpre, izlaznost od 30% za mene lično je nešto što je očekivano. I vrlo je važno da su građani potvrdili stav Narodne skupštine Republike Srbije kada je reč o promjeni Ustava i da je referendum sproveden u jednoj demokratskoj atmosferi. Sa druge strane, zašto smatram da je izlaznost od 30% otprilike bila očekivana? Imate na jednoj strani, ogroman porast, pandemija je u jednoj uzlaznoj putanji, juče ste imali 17.000 zaraženih. Na drugoj strani imate jednu potpunu nezainteresovanost građana za temu koja je previše, rekao bih, uskostručna. A onda imate nametanje od strane jednog dela opozicije, opet pokušavajući da kreiraju psihološku svest građana da je ovo nekakav ultimatum
Evropske unije. Pa vi znate kako građani Srbije reaguju kada čuju da je to nekakav ultimatum Evropske unije. E sada, ako govorimo konkretno o rezultatima, Ajde da govorimo o kontroli, pošto smo bili u tom trenutku. O kontroli, evo, reći ću veoma kratko o kontroli. Miloše, veoma kratko ću o kontroli reći. Dakle, da, slažem se, Kole, slažem se sa vama u konstataciji da opozicija treba da kontroliše izbore, ali treba da kontroliše parlamentarna opozicija. Vi jako dobro znate kako je to definisano u zakonu. A ovo što smo postigli i ovo što se dešavalo i tokom referenduma i što će se dešavati 3. aprila jeste zapravo rezultat međustranačkog dijaloga. Dakle, nikada se nije desilo, a budite otvoreni pa to recite, nikada se nije desilo da van parlamentarne stranke imaju svoje predstavnike u RIK-u, da vam parlamentarne stranke imaju svoje predstavnike u stalnim biračkim sastavima. Ali to ste se sve dogovorili na međustranačkom dijalogu. E sada, u redu je. Ali sada, da li to može biti relevantan rezultat? Ne možete to sagledavati kao to. Ja rezultat u ovom trenutku i ne pitam. Ja pitam da li će kontrola i uslovi biti takvi kakvi su bili. To je drugo pitanje. Kontrola je drugo pitanje, ali samo da kažem nešto oko rezultata. Samo da završim, evo, jedna rečenica završavam konkretno oko rezultata. Dakle, imate nezainteresovanost građana, imate jednu apatiju po ovom pitanju, rekao sam, usko stručno pitanje. Sa druge strane, hajde da ako to posmatramo sa aspekta rezultata, pa sad opozicija, jedan opozicionar je proglasio pobedu. Kakvu pobedu? U čemu je to i gde je i šta pobedio? Dakle, navešću jedan primer, imenom i prezimenom. Recimo, Milan Antonijević je neko ko je glasao za. Vi znate ko je Milan Antonijević. On sigurno na izborima neće glasati za stranke vladajuće koalicije. Tako? I dalje se tajno glasa, koliko ja znam, pa ne bih da ulazim u to. A recimo, pa sigurno znam da je glasao za. A recimo, imate unutar naših stranaka takođe, i unutar Srpske napredne stranke i Socijalističke partije Srbije, ljudi koji su glasali protiv. Pa da li će ti ljudi glasati... Moraju ljudi da objasne zašto su imali samo 60%. Da li će ti ljudi... Moraju da objasne to. Mnogo više. To moraju da objasniti. Da, možete vi sad da mi objasnite da ću u kontrolu. I oni će da ponove to 10 puta da bi vas ubedili da nisu doživjeli krah za referendum. A krah je 60%, evo. E, dobro, sad. Pa pokrali ste tih 10. Ja mislim da ovako možete da razgovarate i posle emisije, ja mislim, ali ajte da u emisiji, da se u emisiji čujemo. Znači, gospodine Jovanoviću... Znate vi da je u starom gradu 2019. bila jedna narodna inicijativa, i se sećate vi toga 2019. godine, ali mi moramo preći na kontrolu. Ja se izvijem, ali emisije... I tada je gospodin Bastać rekao da je... Gospodin Bastać, ja mislim da je on bio predsjednik opštine Stari Grad, je li tako? Dakle, u dijalogu, gospodine Jovanoviću, u dijalogu kome ste... Ja se stvarno izvinjam, gospodine Milićeviću, ali ne mogu... Da je to potpuno legitimno, jer je izašlo više od 10% građana, završavam. To govorimo o narodnim inicijativima, lokalnim referendumima, ovo je bio na celoj teritoriji, ajte ovako, mi imamo... Zakon se zove zakon o referendumu i narodnim inicijativima. Mi imamo u ovom trenutku, dakle, dogovorene određene izborne principe u zakonima i oni su dogovoreni u tom međustranačkom dijalogu. I to su ti kontrolori o kojima se sada govori. Da li opozicija ima dovoljno kontrolora da pokrije sva ta biračka mesta? Odgovorit ću vam na to. Moram samo nakako da se vratim. I svi će biti s vaše kvote, jel? I nije samo reč o kontrolorima, dakle o nizu nekih mera. Kažem, nije ništa tvoje pohvalno, ali nešto je bilo postignuto. Samo par koraka unazad. Pošto postavili ste pitanje političko u početku i onako je tema emisije bila izborni uslov, nikakav problem. Ovo što gospoda iz vlasti ili vladajućih stranaka govore da nikada nije bilo, da van parlamentarne stranke imaju tačno, to nije sporo ništa, ali kako bih vam rekao, nikada nije bila ovakva situacija. Da nisu morali da prihvate, ne bi to prihvatili, ne bi se to prihvatili, da nije bilo ovoliko tenzija, da nije bilo ovoliko situacija u društvu koje su na neki način, aj neću reći naterale, da ne biste skočili odmah obojica, ali koje su na neki način uslovile da dođemo do toga. Pa ne mislite da je neko da se neko uplašio? Ne, ne ja, ne pričam što o sebi. Pričam o situaciji koja je opet posledica vašeg režima ili ono što je rađeno protekle godine. Dobro, ali oni, ok, i sad je to prihvaćeno. Režim je nešto što je nametnuto, a vladajuća koalicija je nešto što ima podršku građana. Nemojte puno, mislim, ste razumili, nije
preterano mudro hvaliti se time, evo, nikada nije bilo sad. Neko bi vas pitao, zašto baš sad? Zato što neke stvari nisu valjale u načinu na koji naša demokratija funkcioniše. Zato što su sada tu ljudi koji imaju razum i hoće da razgovaraju sa svojim. Ma ne radi se o tome. Prva stvar. Vratit ćemo, da se vratimo sad samo na kontrolu. Ne pa na kontrolu. Šta ste rekli, nije bilo... Gospodin Milićević. Nisam vas čuo, zaista. Ne, znam da mi, kad se uslovno rečeno hvalite, da ovo što je urađeno i kroz ovaj dijalog, da recimo imamo kontrolu ili članove biračkih odbora ili članove u RIK-u, a van parlamentarne su stranke u pitanju, da to nikada nije bilo ranije, što je tačno činjenično, ja to ne sporim, mislim da niko to ne spori, ali nije to toliko predmet hvale, jer to zašto smo došli dotle, da moramo da imamo ovakav dijalog i da morate... Ne moramo. To da neki... Znate da ne moramo. Pa naravno da ne morate, onda može da je 500.000... E, sad ću ja reći, ne, nije dobro. Vodimo dijalog. Naravno da ne moramo. Ko što niste morali da vraćate zakon o referendumu, ali biste imali 200.000 ljudi na ulici, 300-400. Sve je stvar realnosti. To samo toliko što ne 20 miliona, 200 miliona. Pa, ali vrlo dobro znate. Druga stvar, znači da je to plod jedne nedemokratske atmosfere i prakse. Možete vi to da negirate, ali to činite. Ali sad, ja vas nisam prekidao. Videli ste kakav je to dijalog. Uz dužno poštovanje, nisam prekidao ni jednog, ni drugog. Dozvolite mi da znam. Ali ajte ovako. Ajte prvo da meni odgovorite na pitanje. Ja nisam pominjao dijalog. Pominjao sam situaciju koja je dovela do dijaloga. Dakle, sad smo dobili određeni broj. Kontrolore. Sačekajte se. Dobili ste određeni broj ljudi. Ja sam čekao više nego jedan sekund. To je činjenica. Dobili ste određenu kvotu u RIK-u i u drugim... Čekaj, pričamo o referendumu, pričamo sada za izbore. Pričamo o... Sada o izborima. Izborima, o izbornim uslovima. Dakle, pričamo o onome što ćete izvesno imati na sledećim izborima, što je dogovor međustranačkog dijaloga. Dakle, imat ćete određene kvote za kontrolu izbora. Jer možete vi u okviru opozicije... Da, članovi biračkog odbora... Jer možete vi to da podelite u okviru opozicije. To je sad vaš problem, gledajte. Ja sam rekao i za vreme tog dijaloga. I zato sam rekao da to nije epohalno dostignuće sve što smo uradile. Zato što na kraju se sve svodi na kontrolu i na sposobnost opozicije da tu kontrolu obezbedi. Bićemo sposobni ili nećemo? Vrlo otvoreno ću vam reći. Možete da podelite, vi to morate prvo da podelite. Nije, svaka lista ima pravo na to. Na kontrolore na biračkim mestima, pričamo o ljudima koji se nalaze u RIK-u. Svaka lista ima pravo na to. Imamo mi sada, nakon ovog dijaloga i u stalnom sastavu, imat ćemo i proširenu svaka lista, sve je to u redu. Ništa to nije sporno. To je sada naš deo posla. Mi, to će biti potpuno otvoren, nema šta da se krije. Mi na ovom referendumu nismo uspeli, barem ovih 8 organizacija koje izašle na referendum, da pokrijemo sva biračka mesta. Negde našom odgovornošću, da ne kažem krivicom, negde, i to treba podvući činjenicom, da nisu stigla rešenja za naše kontrolore, recimo Leban i Jug Srbije, prosto ljudi kad su došli, da nije bilo rešenje izborne komisije, nisu mogli da učestvuju. Što opet jedan ozbiljan, ja ću reći propust, neću reći da je namerno, ne znam da li je namerno ili nenamerno, propust jer je tu samo vlast kontrolisala. Tamo da je samo vlast kontrolisala, nije baš dobro prošlo i nemojte da se ljutite, ja nemam poverenja tamo gdje nema i druge strane da kontroliše. Dakle, nešto je bilo greškom administrativnom. Ali realno sude. Namernom ili nemernom, negde našom sposobnošću ili osustom iste. Znači, za izbore, i to je suština, na nama je, na nama svima iz opozicije, tu će biti nešto lakše, jer će za razliku od ovog referenduma, gde su neki na neki način bojkotovali referendum, ono su rekli su nas referendum ne zanima, nama je referendum 3. aprila. Sada će celokupna opozicija biti na izborima, ja mislim da će biti kud i kamo lakše da se iskontroliše šta se događa na biračkim mestima. Prva stvar, ja bi se samo nakratko vratio, moram, jer sam odgovorio, mislim da ćemo doći u suštinu, do suštine odmah, na ovo vaše prvo pitanje. I tu je Konstantin Samofalov, čini mi se, pravilno zaključio, ali i tu je sam Aleksandar Vučić rekao, ovo jeste ovaj referendum, neka vrsta političkog poraza. Da li mi treba da likujemo, da li treba da se uljukujemo u tome? Ne, delimičnog poraza. Jeste izlaznost mala, može da se pravda, ja sam to veće bio u emisiji s jednim predstavnikom vlasti gde on navodio primere Alžira i ne znam kojih zemalja gde je izlaznost mala u takvim situacijama. Ako vlast sa ovakvom većinom zalegne, možda ne i sve snage, priznaje mi to. I vi ste imali svojim redovima ljude koji ste puštili da pričaju protiv promene ustava. Ali, ako jedna vlast traži na njenu inicijativu se pokrene promjena ustava, izađe manje od 30% ljudi, to ne može da bude tumačeno nikako drugačije nego kao odsustvo pobjede. Kada je taj rezultat pride takav kakav je, svi smo vidjeli da je predsjednik stranke vladajuće bio sve, samo nezadovoljan. Imamo poslije u medijima, šta se govorilo o njihovim stranačkim organima. Ali to je za mene sad završena stvar. To jeste završena stvar. Idemo dalje. Izbori će biti nešto drugo. Izbori će biti drugo. Da li je... Izvinjam se, i gradove jesu izgubili. Jesu izgubili gradove u ovoj situaciji. U gradovima je bilo ne. Ajte da to tako definišemo, malo su bili ljudi. Znači, gospodine Samofalov, kontrolori, da li ćete vi moći da obezbedite ne samo dovoljan broj kontrolora,
nego i one koji će znati šta na biračkim mestima treba da se radi. S obzirom da se sad priča, evo, priča se o krađi na referendumu, ali nisu podneti prigovori. Vrlo malo prigovora je podneto. Sve to znamo. Dakle, zato što na mestima gde su krali, opozicija nije imala kontrolu. I da podvučem još jednom, ajde, nemoj da me prekidaš. Ovo je jako kratak. Nemoj da me prekidaš, čoveče. Ajde sad kad se kaže krađa, to što se u Skupštini tako ponašate agresivno, bahato i nevaspitano, ne znači da treba to da prenosite i ovo. Znači, ajte vi meni probajte da odgovorite na pitanje. Koji gledaju ovo emisiju, nemoj da me prekidate i da ste nepristojni. Meni samo probajte da odgovorite na pitanje. Dakle, gde god smo, nemoj da me prekidaš. Nemoj da me prekidaš, nervozni ste, verovatno bih ja bio nervozan na vašem mestu, ali zadržite minimum dostojanstva i ponašajte se pristojno. Znači, ovo sad što pričate, to vas niko ne. Makar što ste poslanik u toj skupštini, takvoj kakva je nakaradna, imate makar tu obavezu prema biračima. Znači, ajte vi sad odgovorite na moj pitanje. Gde god smo mi kontrolisali, možemo do kraja ove emisije ovako, ja ću držati reč dok ne prestane da me preskočuje. Što ste mene preskočuju? Nisam vas namerno preskočio. Nemoj sad da si Kalimero što su te preskočili. Sad ću vam dati reč. Ajte, gospodine Samofalov, objasnite, da će pravimo redosled. Ako može, gospodin Kalimero, da me ne prekida, jer se ljuti stalno. Ali ne možemo se obraćati na taj način. A samo nek me ne prekida, jer ja njega ne prekidam. Dobro, ajte, odgovorite li meni na pitanje? Mogu ako mi dozvole. Ajte, evo ja vam dozvolim. Gde god smo kontrolisali, imali smo 2000 kontrolora, 95% su rezultati čisti. Onih 5% vam se desi što su isto pokrali da recimo nekom našem kontroloru nije dobro, morao je da izađe, verujte mi, odmah na licu mesta kontrolori vladajuće stranke šteluju rezultate. To stvarno mora da se dokaže. Ali to su stvarno stvari koje moraju da se dokažu. U tom smislu, ja sada još jednom, apelujem na predstavnike svih opozicionih stranaka da bez obzira, i mislim da je to nešto što i građane zanima, jer se stalno priča o kolonama, kandidatima, da li ima jedinstva ili ne, da bez obzira na politički epilog naših pregovora, da li ćemo imati zajedničkog kandidata ili će ih biti više za predsednika Srbije, jednu ili više lista, da se dogovorimo oko koordinisanja kontrole izbora. Ako to uspemo da uradimo, a sve ove političke stranke, manje više, su proistekle iz nekadašnje Demokratske stranke koja ima ogromno iskustvo kontrolisanja izbora i DSS je proistekao iz Demokratske stranke, Koštunica bio potpredsednik Demokratske stranke. Sve su te stranke proistekle iz DS-a. Imamo ogromno iskustvo kontrole izbora protiv istih ovih ljudi. Sad se pojavljuje veliki broj volontera. Da li će biti vremena? Ali protiv Radikala i SPS-a. Prvo, mi imamo ljude koji znaju šta su izbori i znaju šta je izborna kontrola i nemojte uopšte za to da brinete. 17.200 kontrolora. Imaćemo dovoljno ljudi, ali, dakle, da ne bude nikakve dileme, nema ni jedna pojedinačna opoziciona stranka 17.000 ljudi. Ali ukoliko se udružimo, ukoliko zajedno budemo radili, ukoliko budemo razmenjivali informacije, ukoliko budemo pomagali jedni drugima, ukoliko možda budemo imali i zajednički štab za kontrolu izbora, mi ćemo uspeti da sačuvamo svaki mogući glas. Ako ne bude bilo dogovora i ako svako bude radio za sebe i svako bude vukao na svoju stranu, SNS će da pokrade te izbore. Oni će da kradu izbore dok li god mogu. Opet to radite. Ajde, vi ste snimljeni da kradete, a mi nismo nikad. Bezbedimo kontrolu kutija. Kako vi snimljeni da kradete, a mi nismo nikad. To je deo njihova političkog karaktera. Neregularnosti je bilo. I neregularnosti ima na svakim izborima. I to nije nešto što je novost. Ali vi ste malo pre sami pročitali. Dakle, crta koja o Aleksandru Vučiću i nama koji sledimo njegovu politiku misli i govori i radi sve najgore. Ne mogu neregularnosti da utiču. Da mogu da kažu, e, neregularno je bilo. Ja opet govorim o nekim ljudima koji nisu tu. Ne, dakle, ne, ja govorim ono što ste vi malo prepročitali. Ne znam ja zašto bi dali dušu. Ono što ste vi malo prepročitali, ja sad ponavljam. Ja vam kažem, ako oni kažu da je ovo nesporno i da ne utiče na rezultate, pa jasno vam je onda. Jasno vam je onda sve. Ne utiče na rezultate referenda. E sad, čuli ste malo pre šta su rekli, tako je. Čuli ste šta su rekli. Kažu, oni kad se svi skupe, kad se svi skupe, kad ima puno strana. Pa uvek je 1% mnogo. Ovim je velika kao kuća. Oni ni 1% ne mogu da dohvate. Ja pričam o 1% neregularnosti. Šta su malo pre rekli?
kažu svi zajedno kad se skupe, oni nemaju dovoljno čak ni da pokriju 17.000 posmatrača. Nisam to rekao. Nego šta ste rekli? Koliko nemate? 8.000 ili 17.000? Kada se skupimo zajedno, bit ćemo... Rekli ste, niko nema pojedinačno, niko nema svaki glas. Da, tako je. Niko nema pojedinačno, kaže, kad se skupimo, tako je bilo rečeno, jedva imamo da pokrijemo svi zajedno 17.000. I onda takvi kažu, oni će da pobede. Ali tako nije rečeno. Samo obratite pažnju. Znači, mi možemo da sad izvrćemo. Evo, vi kažete kako će se kontrolisati. Kako je bilo rečeno? Da ne može jedna stranka da ima... Jel imaju kontrolore? Nećemo da konkretujemo. Znači, ovako, ja sam pokazao dosta strpljenja, čekao sam da na neke stvari odgovorim. Ako nemaju dovoljno ljudi da pokriju sva biračka mesta, izvinite, a kako ćete vi onda da pobedite bilo koga? Pa vas toliko ljudi ne sledi, vas toliko ljudi, pa vi ste rekli. Ali vi lažete, Orliću, vi lažete čim zime. Da ne možete da pokrijete svakog kuću. Nešto što je rečeno pre minut, ako se tiče laganja, ako se tiče laganja, pokrećemo sva biračka mesta, sprečit ćemo vašu krađu, slagaćemo, ukrašćemo, obružit ćemo lažno, učit ćemo, a onda ćemo da kažemo ovo što vi pričate sada. Dakle, ne čuje. Tamo gde mi nismo imali kontrolore, tamo se desilo. Ne čujete, niko vas ne čuje. To što vi radite, to je laž i to je kontrolu izbora, evo sada pozivite građanima Srbije, ne možete da pobedite na izborima nikada. Ne možete da ga pobedite na izborima nikada, zato što nemate... E, gospodine Milićeviću, pošto vi držite podignuto... Vi ste neke reklame... Ne, ne vredi ovo, uopće. Gospodine Milićeviću, pošto vi... Ako neko priča... Ne možete da pričate paralelno, jer vas ja stvarno ništa ne razumijem. Jedna stvar sam. Evo ovako. Da li nisu uvodili ove mere koje mi uvodimo danas i stvarali ovoliko prostora, demokratskog prostora za van parlamentarne stranke, kao što mi danas uvodimo, zato što su imali pametnija posla. Naprimjer, bili su zauzeti tim da 619 miliona evra. Da 619 miliona evra trpaju u svoje, nikad dovoljno... Evo, odrećemo, sad smo ušli u kampanju. Kao što je radio Dragan Đilas, sad smo ušli u kampanju, može vrlo kratko, ja se izvinjavam, ne može, malo falo. Umesto da uvodite demokratiju u državu. Dakle, gospodine... I to su lopovi. To je krađa i to su lopovi. Demokratični ste. Gospodine Milićević. Vidjeli ste, Fula je i videla cela Srbija. Da li je mogu? Ovakvih rasprava je bilo, ja mislim, sto ljudi sve čuli i to je nešto što uopšte očito nije promenilo nikakve odnose. Mislite da ljudi ne reaguju na činjenicu da su oni trošili vreme, više od decenije života ljudi u ovoj zemlji potrošili na to da sam... Ja mislim da su reagovali, reaguju na izborima, da bi smo imali rezultate na izborima. 10 godina uništavate ovu zemlju i dalje pričate o prošloj vlasti. Izađu na izbore, imaju dva čoveka... Ne vredi, ne vredi. A ja ću da probam stvar. Gospodine, dakle, gospodine Milićević, ne odakle, kratak je rok, objektivno je kratak rok za primjenu. Ali ja ću stvar stvarno da vas ustavim. Ja pokušavam. Ako možemo... Pravi oni slobodni sudovi će to utvrditi. Kada su otvoreni građani sudovi... Dobro, ja sam čula nekoliko reči. Samo nekoliko reči koje su se potpuno pomešale. 30 godina ljudi vladaju 10 godina. Juče ste snimljeni. Nije 30 godina. Juče ste snimljeni da lažete, radete, a drugi optužujete. To je juče bilo. To nije bilo pre 30 godina. A ja jedinu stvar koju ne mogu da vam dozvolim, to je da budete nekulturni prema gledalcima. Da li ćete jedni drugima da upadate u reč? To je stvarno vaša odluka, ali ja vam kažem, to je nepristojno prema gledalcima. Jer oni nisu mogli ništa. Vaše pitanje je jednostavno odgovor. To je rečenica. Vaše pitanje je jednostavno odgovor. Opozicija... Ja sam sigurna. Gospodin Orliću, opozicija će dati sve od sebe da najbolje što može iskontrolišiti izbor. Da li je to 5.000, 17, 25, to je naša sposobnost ili odsustvo iste. Sve u redu, ali nema razloga da proizvedi iz takvog jednog jednostavnog pitanja ovakvo ludilo od bespredmetne razloga. Evo, vi se stvarno ne mešate u ovu raspravu, pa stvarno imam potrebu da sa vama u ovom trenutku razgovaram. Dakle, izborni zakoni se menjaju neposredno pred izbore. I to je rečeno da se ne radi, ali ne možemo dovoljno da ih primenimo. Ne možemo lako da ih primenimo. Da stvarno verujete da, evo, ove priče o tome da su izbori pokradeni, mi praktično stalno slušamo. Mi smo i 2012. godine, i 2008. godine, i 2016. godine to imali. Dakle, kako će se obezbediti dovoljna kontrola koja će biti, koja će i građane uveriti u to da su izbori regularni? Evo ovako. Znači, najprej, ja sam sve vreme
ćutao, jer zaista sam mislio da ćemo razgovarati na jedan, kao što ste rekli na početku, civilizovani način. Mislim da smo sve, evo, ja mislim sve da ćemo svi civilizovani ljudi. Ja, i ovaj naš, rekao bih, drugi kolosek, a to su političke stranke koje nisu želele da razgovaraju sa evropskim parlamentarcima, čini mi se da je imao zaista više duha političke tolerancije i političke kulture i jedan visok nivo političke odgovornosti kada je reč o nacionalnim i državnim pitanjima. Ajde, onda mi odgovorite ovako na pitanje. Dakle, konkretno, da li će biti i na koji način obezbeđena kontrola? Ja sam se malko bavio ciframa. Dakle, na osnovu sporazuma koji smo potpisali sa političkim strankama, najprije želim da kažem da je veoma važno da se ovaj dijalog nastavio, da se druga faza međustranačkog dijaloga nastavila uz inicijativu predsednika Narodne skupštine Republike Srbije Ivice Dačića u dogovoru sa predsednikom države Aleksandrom Vučićem na dva koloseka. Dakle, jer imate u jednom trenutku konfuziju u redovima opozicije, imate političke stranke koje žele da razgovaraju sa evropskim parlamentarcima, imate političke stranke koje ne žele da razgovaraju sa evropskim parlamentarcima, a ipak ne možete, ovo je proces iz kojeg ne možete isključiti ni jednu političku stranku. Mi smo stranka koja se opredelila da učestvuje u razgovorima na oba koloseka, kako bi saslušali sugestije i predloge, jer Srbija je slobodna i demokratska država. Dobre, nisamo... i treba da radimo na unapređenju izbornog procesa. Kako ćemo obezbediti kontrolu? Dakle, vrlo konkretno, šta je to što je plod i rezultat razgovora i sporazuma koji smo potpisali? Oko 85.000 predstavnika opozicije kontrolisaće biračke odbore, biračka mesta. Dakle, bilo ih je sad 8.000 i stoji nešto. Što bi trebalo da isključi svaku sumnju u legitimnost ukoliko se u potpunosti ta cifra pokrije. Morate biti pravični, pravedni, pa reći da je zaista tako. Drugo, imamo radno telo za kontrolu biračkog spiska. Pošto vrlo često slušamo nakon izbora da, ne znam, se glasalo umesto nekoga, da neko nije glasao. Dobro, to smo dakle, i sad slušali. Imamo kontrolno telo koje u svakom trenutku može proveriti da li je neko glasao ili ne. Dakle, može proveriti birački spisak. Govorili smo o tome da će van parlamentarna opozicija imati po jednog člana i jednog zamenika stalnog biračkog odbora. Imate, dakle, 8.500 predstavnika opozicije u isto toliko biračkih odbora u Srbiji, pri čemu će još najmanje biti ovo o čemu je govorio gospodin Jovanović kada je reč o proširenom sastavu, 10 do 20 ljudi iz redova opozicije. Jer svaka izborna lista će imati dva predstavnika. Uz sve to imate i mogućnost da i domaće i strane posmatrače, dakle, nismo bežali ni od toga. Dakle, prihvatili smo sve. Ja mislim da je to sasvim dovoljno. I prigovore moći će da podnose samo članovi biračkih odbora. Prigovori će i produžen je rok za podnošenje prigovora sa 48 na 72 časa, a Republička izborna komisija je u obavezi da zapisnik sa svakog biračkog mesta objavljuje na svojoj web stranici, što takođe smatram da je od izuzetne važnosti. Rešili smo još brojna pitanja, ali nadam se da će to biti u nastavku. I to je sve u ovim zakonima koje će se vrlo kratko vremena imati da se svi zajedno naučimo šta u njima piše, a bit će usvojeni tek za 15 dana. Ali mi znamo... Bit će usvojeni u redovnoj proceduri na vreme, baš kako je dogovoreno. To je poenta. Baš kako smo se dogovorili, mi tako stvari radimo. I svuda je, ali bukvalno svuda, na svim nivoima, omogućena većina, i to ljudi treba da znaju, većinu u RIK-u nemaju oni koji imaju parlamentarnu većinu, nego opozicija. Većinu u biračkim odborima takođe. I to vam je jasan pokazatelj... Kako sad većinu? Pa lepo većinu. Evo, pogledajte stalni sastav kako sada izgleda, pa mu dodajte još 20 ili 20 i nešto izbornih lista. Pa onda izračunajte ko će koliko predstavnika imati i potpuno vam je jasno, opozicija ima većinu. Dakle, to je pokazatelj našeg odnosa i zašto s pravom danas možemo da kažemo. Jesmo ponosni ljudi, ponosni što imamo više demokratije nego što smo mogli da zamislimo u njihovo vreme. Dakle, potpuno je drugačija zemlja.
Ko što nam je neuporedivo drugačija ekonomija, uspešnija danas, neuporedivo drugačija infrastruktura, autoputevi i današnji ondašnji. Tako je i demokratija, e tako je i sloboda. Ali ćemo, ajte ova, ne, što se tiče vladavine prava, tu imamo stalno kritike i oni koji nas posmatraju sa strane. Nismo dostigli još nivo kojim bi se bilo ko trebalo da hvali. Ali smo postavili temelje. Sada smo postavili temelje. Kad smo kod tih... Čuli ste OEBS, kažete neko sa strane. Je li rekao OEBS da postoje demokratski uslovi u Srbiji? Jeste, rekao je. Rekli su, normalno je, Posljedani su neki, ali ajte ovako da vidimo. Ti novi uslovi koje sad imamo tiču se i finansiranja kampanje, tiču se i funkcionerske kampanje. Ste vi zadovoljni tim izmenama? Ali komplikujemo bez razloga. Ajmo samo dve stvari. Prvo, nema nikakve konfuzije opozicije, gospodine Milićeviću. Nikakve. Ima različitih stavova. Imate konfuzije stavova. Postoji samo jedinstven stav da je opozicija protiv. A što se tiče konkretno dijaloga, postojala je i tekako konfuzija, jer znam, jer sam učestvovao gospodine Jovanoviću u razgovorima, imali ste jedan deo opozicije koji nije... Vi govorite o tome da se želeo razgovor sa evroparlamentarcima. Ajde ovako. Jedan koji nije želeo... To nije konfuzija, opozicija je šarolika, imamo različite stavove po nizu pitanja, jedni su htjeli to sa evroparlamentarcima... Za mene je bilo potpuno logično, izvinite, da opozicija pronađe zajednički imenitelj pa da o tome razgovara. Nema razloga, jer to, kad je u pitanju strano mešanje, to je važno pitanje, tu imamo jednu vododelnicu, bože moj, tako, nema to nikakve konfuzije, samo su različite politike, prva stvar. Druga stvar, želite odgovor na vaše pitanje. Dakle, procedure nisu nevažne. Ja sam pravnik, nešto malo o tome i znam. I sve što iole i najmanju napređuje mogućnost ili smanjuje mogućnost malverzacija, krađe, raznih neregularnosti je dobro došlo. I ovo za finansiranje, i produženje roka 72 časa i tako dalje za prigovore, i za odgovor RIK-a i da ne napravi. Sve to niko ne može normalno da ne pozdravi. Ali ponavljam, nije to suština. Od čega vam zavisi sve ovo i da li će se procedure poštovati? Od političke volje, od demokratske zrelosti, od demokratske kulture, koja nama manjka pa manjka. I kako ćemo doći do nje? Manjim delom procedurama, najvećim delom odnosom snaga. Vrlo jednostavno, vaše malo pređašnje pitanje, da li će biti izbori, sad ja malo parafraziram, regularni, da li ćemo imati kontrolu? Oni će biti onoliko regularni koliko mi iz opozicije budemo bili sposobni da ih iskontrolišemo. Ništa više, ništa manje. Proceduralne stvari mogu malo da nam olakšaju taj posao. Ne mogu da urade posao umjesto nas, a ne možemo da se prosto, da verujemo vlasti, jer poučili iskustvo... Sasvim izvesno, ništa ne može. Ništa više od toga. Kratka samo digresija, moram prosto... Malo menjam temu na 30 sekundi. Gospodin Samofalov reče, sve su stranke izašle iz DS-a. DSS je izašao na načelnim razlikama, ozbiljnim razlikama. Pa DS-a više nema. I ne bih poredio DSS-a strančicama koji su izašli nakon toga. Pa nema ga. Čak i sa SDS-om, ali sad to nije pitanje. Prosto da ne mešamo ni tu babe i žabe. Dakle, stvar je jednostavno, ako hoćete konkretne odgovore na ove proceduralne izmene koje će biti usvojene u Narodnoj skupštini, rekao sam, ima to dobrih stvari. Ima jedna stvar koja nije džentlemenska, ima jedna stvar koja ne ide na čast. To je bilo van svakog dogovora, jednom je pomenuto, ali nikad nije bilo predmetni rasprave, a kamoli dogovora. Iznenadio sam se, onako malo neprijatno, ukinuli ste žreb za redosled predsjedničkih kandidata. Ne ide na čast jer ste osigurali prvu poziciju Aleksandru Vučiću, jer se svi slažemo da imate tu moć da prvi predate njegovu kandidaturu za razliku od svih nas. Mogli ste to da ostavite sreći, zato što je to malo... Stanite, vi mislite da broj na listiću određuje ko će biti pobednik? A zna se da dobacuje 0,5 do 1% prvo mesto, to znate vrlo dobro. Ali to određuje ko će biti pobednik? Ali gledajte, možda vam je bitno nešto drugo. Nije džetlemenski, nije gospodski. Nije gospodski, da ne iskoristim neku drugu reč. Stanite, bio je Aleksandar Vučić na prethodnim predsjedničkim izborima. Pod kojim brojem? Pod kojim brojem? 8. 6. Ili, ja mislim da reče on sam na sastavku da bi osnovi. Ali nije bio pod brojem 1. Pa jeste videli rezultat? Pa nemojte na sad to određuje. A što ste sad onda menjali? Pa zato što je to valjda normalno. Niko nije tražio. Pa valjda je to normalno. Zašto je sad normalno? Izbora, kako ko predaje prijavu, tako dobija redno mesto. A niste to menjali da bi on sigurno bio na broju 1? Ali, izbori nisu. Ja sam vama očekujete da ćemo mi prvi da predamo potpise. Ja se sa vama slažem. Ja mislim da smo mi u tom smislu najspremniji. Pa znam, pa jeste, ali ja vam to... Tako je, znači ja očekujem da smo mi u tom smislu najspremniji. Ali šta vi mislite, šta će to da promeni? A zašto nije gospodin? Što je onda menjeno? Dakle, suština nije u tome da... Ali sve govorimo... Džentlmenski dogovor. Suštinski, ali nije džentlmenski. Džentlmenski dogovori nisu pitanje za zakona.
Ali dobre prakse gospodske. Nije pitanje ni zakona, ni izbora, na kraju ništa ne bude. Onda više nema. Dakle, ajte vi meni kažete ovo... Nisam rekao, niti sam pomislio. Jeste vi zadovoljni? Pa zašto ste to menjali? Prosto, da biste bi Aleksandra Vučić zasigurno imao prvo mesto. Možda hoće da prvo mesto u rezultatu, možda hoće da uzeti pola posto. E, gospodine Samofal, ajte ja da provam da vam dam reč. Dakle, da li ste vi zadovoljni ovim izmenama? Imam ja glas. Jednako kao i gospodin Jovanović. Znači, on jeste zadovoljan određenim izmenama što se finansiranja, a što se pre svega tiče te funkcionerske kampanje. Pa naravno da nismo zadovoljni iz prostog razloga, jer je funkcionerska kampanja, odnosno zloupotreba javnih funkcija za partijske potrebe, čime pribegavaju svi javni funkcioneri iz Srpske napredne stranke. Znači, otprilike slikaju se na svakom otvaranju bolnice, na svakom otvaranju mosta itd. Samo niko nije mazio tela. Definisano je da će samo 10 dana poslednjih, da će samo poslednjih 10 dana do izbora biti zabranjena funkcionerska kampanja. Što znači praktično da sve vreme do tih 10 dana pred izbore SNS, Aleksandar Vučić, moći će da radi šta mu god padne na pamet, a šta radi, vidite i večera sakupalite neku od ovih njegovih besramnih televizija, gde vam se Vučić ne skida sa ekrana, izlazi vam iz frižidera. Naravno da nismo zadovoljni što se tiče finansiranja. A kako bi se to uopšte moglo rešiti? Sa ovom vlašću? Nikako. Jer ova vlast je i u dijalog. Pa tako što se zabrani, na primer, od momenta raspisivanja izbora funkcionerska kampanja. Postoje različiti modeli, ali oni nisu spremni ni na šta. Jedini razlog zbog kojeg su ušli u ovaj dijalog uz posredovanje Evropskog parlamenta nije bio da bi proces učinili demokratičnijim, već zbog toga što žele u svom maniru, a njihov manir je servilnost u inostranstvu, klečanje pred stranim državnicima, a ovde u Srbiji demonstracija sile. E tako, kada razgovaraju sa Evropskim parlamentom, oni naprave nekakve kozmetičke promene i kažu, evo, mi smo velike demokrate, dali smo opoziciju, to je ovo što Orlić kaže, dali smo vam kontrolore. Prema tome, pošto mi ne živimo u iluziji da je sa ovakvom vlašću moguć bilo kakav normalan dogovor i razgovor, između ostalog, zbog toga nismo ni učestvovali u dijalogu bez posredstva Evropskog parlamenta, jer mi ovoj vlasti ne verujemo. Jedini način da se izborimo sa Vučićem i Srpskom naprednom strankom je da iskontrolišemo ove izbore i u tom smislu pozivam ne samo opoziciju još jednom da se dogovorimo oko zajedničke kontrole, već sve građane koji su zgađeni ovim što radi Srpska napredna stranka i koji znaju da će da kradu na izborima, da se pridruže. Evroparlamentarci opet dolaze. Što dolaze? Šta će uopšte s njima? Mislim da evroparlamentarci... Više, one se svađaju svima ovde. Vama to nije važno. Sami smo u svoj kući. Nama jeste važno. Kad sam ja prvi, Senka? Da dođu u ovu poslednju posetu, da pokušaju da izvrše jedan nadzor na time šta je urađeno. Ono na čemu ćemo mi da insistiramo jeste da, evo jedne odredbe predviđene izmenama zakona o izboru narodnih poslanika koja je jako loša, a to je da je predviđeno uvođenje srednjeg nivoa izborne administracije i da sada ne komplikujemo previše, ali suštinski formiraju se lokalne izborne komisije. 195 lokalnih izbornih komisija koje će onda da odlučuju o prigovorima i zahtevima za poništavanje glasanja, umesto da se to kao do sada radi u RIK-u, u Republičkoj izbornoj komisiji, gde sedi sada sa ovim proširenjem sa vanparlamentarnim strankama 23 stalna člana, 23 zamenika, znači 46 pravnika tu sedi u RIK-u. I oni mogu da kodifikuju to i da definišu standarde. Umesto toga, ova vlast je predvidela da ćete imati postizborni haos, jer će u 195 lokalnih izbornih komisija svako da odlučuje kako hoće. Ali nije to nužno loše, ta srednja administracija, to čak kaže posmatrač. Srednja administracija je u teoriji dobra, ali bi ona trebalo da se uvede, na primjer, na nivou 20 izbornih jedinica, znači 20 nekih regije u Srbiji, i da tu imamo izborne komisije, onda imamo i ravnomernu regionalnu zastupljenost, da ne budu samo iz Beograda i Novog Sada u RIK-u, ali pošto to nije slučaj, nego i time završavam, imat ćemo 195 izbornih komisija, koje će svaka na svoj način u Subotici jedno, u Surdulici drugo, znači nećete imati standard.
odbijaće se ti prigovori opozicije onako bez problema levom rukom. I to je ono na čemu ćemo mi da insistiramo. Moći ćete da imate članove tih. Pa, da li imat ćemo, naravno, bit ćemo u manjini. I što je mnogo važnije, u tim lokalnim izbornim komisijama postoji obaveza da imate samo dva pravnika od svih članova, što je katastrofa, jer to znači da će ljudi koji nisu stručni da odlučuju o odbacivanju prigovora. I ili recimo nisu obučeni, da to sam vas malo prepitala. Da se ipak, ali pričali smo o biračkim odborima. Jeste, ali ajte da vidimo sad, tražit ćete izmene, ali ima prostora za izmene? U kom kontekstu me pitate pa da li ima prostora ulaze, za izmene? Ulaze zakoni u... I dolaze dakle, evroparlamentarci, dakle, čujemo zakoni, da još postoje neke zamjerke, biti, postoji. Da se ima i amandmana da, i mora što su... Da se razumemo, postoje naravno amandmani, postoji mogućnost amandmana uvek na zakonski, bilo koji zakonski predlog, ali prosto ako bi podneli bilo koji amandman, to bi bilo nepoštovanje sporazuma koji smo potpisali sa političkim strankama koje nisu želele da razgovaraju sa evropskim parlamentarcima, a ujedno to bi bilo i nepoštovanje dokumenta koji je, finalnog dokumenta koji su izradili evropski parlamentarci. Dakle, mi smo gledali da napravimo jednu ravnotežu i mislim da ćemo uspjeti da implementiramo sve ono što je sadržano u oba sporazuma. Ali hajde da mi maločas smo pomenuli dve važne teme. Naterani na dijalog, razlog zašto se došlo do dijaloga. Jer vi mislite da je neko vladajuću koaliciju mogao naterati na dijalog? Jer ja mislim da vladajuća koalicija nije imala ni da potrebu s obzirom na to koliko ima poslanika. Jer vi mislite da, zbog nečega ste pristali. Jer vi mislite da je bojkot razlog zašto smo nastavili drugu fazu međustranačkog dijaloga. Pa bojkot je propao. Scenarij pa nakon bojkota to, je propao. Druga faza međustranačkog dijaloga je zapravo nastavljena jer je nakon prve faze međustranačkog dijaloga zaključeno da se posle izbora nastavlja priča o izbornim uslovima. I to je suština. Zašto se uopšte došlo do izbornih uslova, Senka? To je suština. Marta 2019. godine, tada je predsednica Narodne skupštine Republike Srbije bila Maja Gojković. Uputila je poziv, ako se sećate, ne znam, mislim da je gospodin Orlić samo bio poslanik. Uputila je poziv svim poslaničkim grupama i parlamentarnim strankama. Jeste na dijalog, da se razgovara. Da razgovaramo o tome kako da unapredimo politički dijalog, političku praksu, kako da unapredimo uopšte, da podignemo na jedan viši nivo. Nisu se odazvale političke stranke opozicije na takvu vrstu dijaloga. Odabrali su drugi put usled nemogućnosti da svoju snagu pokažu argumentovanom raspravom u parlamentu. Oni su napustili parlament, izašli u skupštinski hol, odlično se sećam tog perioda, i imali samo gospodin Jovanović tada... Nešto je drugačije to izgledalo. Ne, ja sam bio tu, gledao, pratio sve. Senka, nemojte, ja znam kako je izgledalo. Ja znam odlično kako je izgledalo. I mi smo kao mediji to pratili. Pa, ja znam odlično, ali ja znam odlično kako je izgledalo. To se mene dakle, ne tiče, ali dakle, nisam bio... Dakle, izašli su svi jedinstveno i tražili vanredne parlamentarne izbore. Kada su shvatili da ukoliko bi u tom trenutku ali, bili održani vanredni parlamentarni izbori... Ali za vama nije normalno da svaka izbore. Opozicija traži vanredne parlamentarne izbore? Pa sačekajte, to je u redu. Jeste vi kad ste bili u opoziciji pa čekajte, tražili vanredne parlamentarne izbore? Senka, da završi. Jesmo, ali oni koji su u opoziciji niste me sad saslušali, neće izbore. Pa vi mene niste saslušali do kraja. Ja, nisam. Dakle, Senka, mene ne slušate. Znači, ne slušate me i ne pratite me i niste me saslušali do kraja. Jesam, jesam. Dakle, tražili su vanredne parlamentarne izbore. Kad su shvatili da ukoliko bi u tom trenutku bili održani vanredni parlamentarni izbori, oni bili pluskvamperfekat političke scene Srbije. Ne bi ih bilo u parlamentu. Onda su se dosetili izbornih uslova. Onda su se dosetili nepoštovanja institucija sistema da ovakvu vrstu dijaloga, i tu se ja slažem sa gospodinom Jovanovićem. Ja nisam nekakav euroskeptik, moram da priznam. I mislim da smo ove razgovore trebali da vodimo u parlamentu bez posredstva evropskih parlamentaraca. Ili bilo koji drugi. A šta je sad? Bilo koji drugi. Šta je drugačije? 92. godine, ako se sećate, je vođen dijalog na takav način i postignuta potpuna saglasnost na relaciji tadašnje vlasti i opozicije. Dakle,
Ništa nas nije nateralo. Dakle, šta je drugačije? A šta je drugačije sada, pa da ne bude, da nije bojkot? Znači, šta je drugačije, pa ste se odlučili da ćete... Samo moram ja nešto, ali evo ja ću kao gospodin Milićević da se prijavim. Ako me pitate za stav SDS-a, mi smo izašli na sve lokalne izbore 2020. Ja sam lično vodio listu opozicije na Vračaru. Za parlamentarne izbore smo bili na, da kažem, 50-50. Bilo je mnogo razloga da se bojkotuje zbog nedemokratskih izbornih uslova. Bilo je razloga da se izađe. Odlučili smo da se priključimo bojkotu da bismo doprineli kakvom takvom jedinstvu opozicije. Ako me pitate da li su izborni uslovi bili u redu, da li su to bili regularni izbori, ne. To su bili najneslobodniji izbori od 2012. godine. Da li će sada biti regularnije? Ono što je do SNS-a apsolutno neće, oni će krasti kao i do sada, oni će da šalju džipove sa zatamnim staklima, oni će da pribegavaju bugarskom vozu, ali ono što mi možemo da uradimo do ove izbore, učinimo koliko toliko regularnim, minimalno regularnim, to je da obezbedimo kontrolu izbora. I to ćemo i uraditi. To je nešto što morate. Ajde, svašta ste čuli, ali samo da obratite pažnju na par detalja vi i vaši gledalci, na kojima se, ja bih rekao, jako lepo vide suštinske razlike između današnje Srbije i one kakva je bila u njihovo vreme. Dakle, danas vam kažu, ne valja, nisu nešto zadovoljni kada mi uvodimo rešenja. I to zato što su ih oni tražili. Da tokom određenog broja dana ne bude nikakvog izveštavanja, da ne bude posle mi se raspravljamo, je li funkcionerska kampanja ili nije. Mi kažemo, sad uvodimo rešenje da ne bude nikakvih aktivnosti. I samo sačekajte malo. Sad vi budite strpljivi, bar 5% koliko sam ja bio. I oni kažu, ne valja to. Oni tražili na dijalogu da takvih dana bude 5 pred izborni dan. Mi rekli, nije problem nikakav, hoćete 10, evo u sporazum nek uđe 10. A sad oni kažu, 10 ne valja. Pri čemu, u njihovo vreme, takvih dana nije postojao ni jedan. Jedan sekund nije postojao da je na taj način zakonom zabranjeno kao mi što radimo danas. Jer vidite koliko smo drugačiji kao država, kao društvo, u demokratiji i slobodi. Još jedna stvar, još jedna stvar. Vučić, najveći demokrata u Srbiji. Samo sekund, gospodin Svetlana. Ajde, nemojte sad ponovo na vašu milu. Ja mislim da su građani mogli večeras da čuju da je Vučić najveći demokrata od 90. Evo, ne mora 5 je mnogo. 3% budi strpljivi koliko da sam bio. Ali u redu, ali nećemo da ovo radimo. Funkcionerska kampanja. Jesu vaši crta, cesi, transparentnosti i tako dalje, brošure izdavali u kojima piše da je Boris Tadić išao da mazi tele. Da su oni Dragan Đilas 10 miliona evra dali da se reklamiraju u funkcionerskoj kampanji na mostu. Znači, to nismo mi izmislili. To su vaši ljudi rekli. Ajde, otvaranje mosta. Samo se, da li je otvaranje mosta radi bilo u vreme predizborne kampanje? U Čakovima iznosite pare za ove zemlje. Stotine miliona evra imate na raspolaganju za kampanju. Stotine miliona evra imate. Budite 2% strpljivi i pristojni koliko sam bio ja. A ja sam vrlo suzdržan u odnosu na to koliko ste vi nepristojni. Gospodine, samo falo. Gospodine, samo falo. Dajte li meni odgovoriti? Nemojte sada. Znači, kažu, najveći je problem to što mi unapređujemo stvari koje oni nisu u redu. Najveći je problem, kaže, što je Aleksandar Vučić na televiziji. Ja sam moram da kažem, malo pre ste rekli da su uložene pare u to da se neko prešuta preko mosta. Samo sekund, to nije bilo u vreme predizborne kampanje. To su njihovi ljudi. Ali nije bilo u vreme predizborne kampanje. Samo ako hoćete vidjeti da mi date 5 sekund. Ovdje govorimo o predizborne kampanje. Hoću da ću. Dajemo. Dakle, to su crta, CESID, transparentnost. Stavili u svoj izveštaj kao primer, to su oni rekli, da je primer funkcionerske kampanje. Ali jeste, ne u vreme predizborne kampanje. Ali to oni kažu, njihovi ljudi kažu da je to funkcionerska kampanja. Funkcionerska kampanja. Kažu, problem je što je Aleksandar Vučić na televiziji danas. Izvinite, da li vi primećujete, ali sad najotvorenije pričamo, koliko ste vi na televiziji danas? Sinoć je učestvovao u debati ovako, kao mi sada, Boris Tadić. Jutro sam ja bio u TV debati, također sa vašim predstavnikom iz vaše stranke. Danas popodne, ponovo mi i vi. Da li je u vaše vreme vam parlamentarna stranka mogla jednom u 3 godine tako u medije? A vi 3 puta u 24 sata. Pa niste se skidali iz medija, ali kad je Boris Tadić bio predsednik Srbije, zato što je Srbija bila normalna zemlja i zato što je opozicija mogla da kaže šta ima da kaže. 1,5% strpljivi i pristojni koliko sam bio ja. Dakle, nije mogla naša stranka, kad smo mi bili u opoziciji, da bude na taj način 3 puta u medijima za 1 mesec, a vi 3 puta u 24 sata. I kažete, danas je autokratija i diktatura. Danas je autokratija i diktatura. Ajde da vidim. I poslednja stvar. Zato što ste vi samo novo radikali. Naljute se. Ali ajde govorite. Naljute se kada ja kažem. Naljute se kada ja kažem. Nemate dovoljno ljudi na biračkim mestima. Naljute se, zamere mi. A onda kaže, gospodin Samofalov, poziva ljude da mu se prijave kao dobrovoljci da budu na biračkim mestima. A zašto ih zovete...
ako imate ljude? Pa nemate ljude. I kako ćete vi da pobedite nekoga, nemate ljude, da popunite biračka mesta? Ali normalno je da budu volonteri. Pravimo dogovor sa građanima. Ja ću da vam kažem jednu stvar. Ja se izvinjam. Vi pravite dogovor sa svojih 700.000 članova. Znate kako može da se pobedi? Sa ljudima koji su ucenjeni, kojima pretite. A niste sad 1% poslovima. Ali sačekajte se. Članova nego što je komunistička partija. Ja moram sad, evo, ja ću sad se okrenem kao gospodinu Jovanu. Jednu rečenicu, možete, jednu rečenicu. Jednu rečenicu da završite. Dakle, da se pobedi može. Ljudi, da se pobedi može. To je u redu i nastavljamo. Da se pobedi može. Ako imate narodu šta da ponudite i šta da mu pokažete, rezultat neki da pokažete, da uporedite platu kakva je bila u vaše vreme s ovom danas, ali ne možete zato što je bila samo duplo manja, ali tako? Da uporedite penziju, da pokažete autoput koji ste uradili. E sad smo sad u kampanji. Mi još nismo u kampanji. Znate kako ne možete da ponižavate. Dakle, tih 10 dana, ja sam dobila ta jedna rečenica. Da lažete, da kradete, da derete ljudima kožu sleđa. Gospodine Jovanović, tih 10 dana, je to bio dosta? Zato što ljudi znaju da se ponižavate. Zato su vam i glasali za ovo na referendum. Nema Aleksandar Vučić 619 miliona evra koje je ukrao, a imate vi ovi vaši. Još gore. Gospodo, ali ajde malo... Pričate o krađu. Mi smo probili... Ja se izvinjam. Mi smo već probili vreme. Ne mogu je krao. Uspeli smo jednom. Ne mogu da pobedite učbenik. Hoćete time da pobedite. Ne mogu da se leči. Ne mogu... Što gledate ljudi u ljudima oči, lažete. I pričate kako se... Ovo delo je komično. Ja se izvinjam. Gospodine Samofalov. Gospodine Samofalov, samo sekund. Dakle, ovako. Sve će slobodni zidovi te vaše milionere da kapsi. I to u ime tih građana koje sada ponižavate. Znači, ja sedim ovde i ne razumem vas. Nijednog ni drugog. 700.000 članova Srpske napredne stranke. Možda tih 700.000 vaših članova živi dobro. 170 stanova da računa. Vi dobro živite. Ja sam građan. Ja sam u ovom trenutku građan. I osjećam se prilično loše. Ponižavate me. Ne žive dobro. Niko ne živi kao porodica što mu... Ja ću ovo da prekinem. Neka, ali gospodin Jovanović, ja treba da... Znači, ovo je referendum na Čukarici. I onda ćete vi da pobedite sa tim ponašanjem. I zato će slobodni sudovi u Srbiji... Sad ćete da stane. Ali stanite, molim. Kole, jel može? Ali ste i vi jedan od tih milionera. To ćemo da utvrdimo na tim sudovi. A dobro, utvrdite. A sigurno sam da građani Čukarice znaju kako vi živite. Kako vi i vaše partijske kolege živite? E, sad stanite. Neće da Čukarice žive kako predsednik opštine. Očito ne mogu da zaustavim. I zato su glasali protiv referenduma. Imamo 619. Dajte, molim se na Čukarice. Evo, mi ćemo. Tako mi ne živimo. Ja u ovoj studiju ne želim da pretvorim u kafanu. Ukoliko u roku od 20 sekundi. 2% ste dobili izbori. Ovo nije u redu. 10% vam je glasalo. Ajte, ljudi, pustite. Ovo vam je pobeda. Nemate čemu da se radite. I drago mi je što građani Beograda imaju priliku da gledaju ovo. I sigurno sam da je ovo motivacija. Ja se izvinjavam. Ja se izvinjavam gospodinu Jovanoviću, ja se izvinjavam gospodinu Milićeviću. Ja jedino što mogu je u ovom trenutku da kažem, ova emisija je u jednom velikom delu bila pristojan razgovor. Pa mi želim, ja želim da kažete, ali to je očito nemoguće, zbog toga moram da vam se izvinim. Konstantine, molim vas, dakle, možemo li gospodin Jovanović i ja da kažemo nešto? Ne. O, nemojte mene, pitajte ovo ako se ne plašite. Evo, pitam i gospodina Orlića. Nema nikakvih problema. Ovo stvarno nije u redu. Stvarno nije u redu da na ovaj način pokušava... Da, ali stvarno nije u redu. Nije u redu ni ono što vi radite. Znači, ajte za kraj. Ja sam samo tužan građana da odgovorim. Na ovu bakar. Da li je... Stanove sa Vračara, to iznesite. Ajmo. Vi iznesite šta radite. Znači, ja možemo za kraj. Mi smo stvarno na kraju. Ja neću moći ovo da zaključim. Ne, ali stani. To vi iznesite na sud. Vratite narodu šta ste uzeli. I znaju zašto su glasali. Znači, gospodine Jovanoviću, onih 10 dana... Ja hoću da odgovorim. Ja bih rado odgovorio, ali sad, kako bih rekao... Ajte da probamo. Ja i vi, pa možda će se učiniti. Oni reći da pojačaju naše mikrofone. Ma ne, možda će se ovo zaustaviti ako probamo da uzmanimo. U prazno. Mislim da ne pričamo u prazno. Dakle, ja sam naravno sumnjao u slučaju. Ajmo, gospodine. Ja sam probala to isto, ali ne vredi. Samo da kažem još dve stvarno reči. Nije u redu. Ajte po jednu rečenicu za zaključak, jer... Samo, gospodin Milićević, ako možemo, mislim,
Da, možete. Ovo ljudi zamara i građane, valjda ste svesni. Deset, svesna sam potpuno. Nije mene samo, i mene je zamorilo. Pričam reći ću kolegama, valjda ste svesni da ovo ima sa ovakvih emisija sijaset. Deset dana funkcionarske kampanje. Da li je to... A ja bih volao da malo unesemo objektivnost i malo istinu sve ove rasprave. Dakle, i kad vi, gospodine Milićeviću, stavljate sve nas u isti koš u opoziciji, znate da nije tačno. Ne, nisam. Rekao sam jedan deo. Uvijek kažem jedan deo opozicije. Dobro, eto, onda izvinjam se. I da zaključim. Dakle, nikada nisam tražio vanredne parlamentarne izbore. Učestvovao sam prethodnim izborima. Ja kažem jedan deo. Mislim da vrlo ozbiljno doživljamo ovaj angažman, ovo nije posao, i trudimo se da damo sve od sebe da ova Srbija izgleda bolje. Što se tiče snimaka, gospodine Orliću, da, bio je taj snimak koji vi sad eksploatišete onako na sva zvona, bilo onih snimaka... Izvinite, ali ja to nisam slagao ništa. Niste? Jer bilo onako kako čekajte, sam rekao. Čekajte, jesam rekao da ste slagali? Ne, samo da budemo načisto, pošto se sugeriše čekajte, ovde stani, da nešto nije tačno. Pošto ne znamo autentično, da samo rekao autentično. Ajde da završi, gospodin Jovanović, molim. Bilo je drugi snimaka gde se vidi da je neko glasao umjesto čoveka koji je u Rusiji. Bilo je tako isto nekoliko snimaka. Kako ću vam kažem, bilo je neregularnosti, očigledno... Sve u najboljem redu. Dobro. Vi tu podnesete prigovor ako se to desilo. A tu vratno nismo imali kontrola, raj sad da otvaramo to, hoću vam kažem, vidite barem ovdje, da što sam vidio snimak. Pa čekaj, pa nemoj tako da pričam. Pa ne, vidio sam snimak, ali ajde sad da ne otvaramo to. Na osnovu toga što ste vidjeli, podnesete prigovor. Šta je tu problem? Ne, pa za kastelo je to, znate koliko je rok, ali ajde sad, ja vas molim, za malo čestitosti i malo objektivno... Da, imate još 30 sekundi vi, gospodin Milićević, i to je to. Sa tom krađom, o kom sam ja pričao, vi nemate. U ovom trenutku ima 30 sekundi. Za 10 dana. Dakle, vrlo dobro znate da je tih 10 dana naš zahtev bio. Vi ste izašli sa 7. Mi smo rekli, dakle, koalicija NADA, nek se popne to na 10. Mi smo rekli može i 7. Mi smo rekli, hajde, hoćemo 10. Tako je, rekli ste 10, mi rekli nema. Čak sam rekao javno, to nije loša demokratska praksa. Nije epohalno, nije odlučujuće, ali nije loša demokratska. Pa ste čuli mene da ja to kritikujem? Ja vam samo kažem, ne zbog vas, nego zbog ovih koji tvrde da je to nešto katastrofa, što u njihovo vreme jedan dan nije bio. Ja nisam nikog čuo da je rekao da je to katastrofa. Ja sam, to je naš predlog, usvojili ste odlično. Tako je, tako je. Znači, vreme nas toga bilo nije. Hoću da vam kažem, to je neka vrsta. I sad samo za kraj, gospodin Milićević, ja kad kažem i gospodine Orliću, ajde samo malo, imam još ja ću kratko i gospodin Milićević. Ne, ali zaista, ja ne mogu sad. Gledajte, samo da vam kažem ovo. Ali mislite na ovaj način da vodite kampanju i dijalog? Kaže da sam rekao nešto. Ali samo se izvinja. Pustite nas da znači u ovom trenutku znači postojali su jedan i drugi snimak o kojima i ne znamo autentičnost. Znači gospodine Jovanović, ja sam pričao o snimku, a Jovanović da tvrđuje. Za kraj. Ajte za kraj. Molim vas, gospodine Jovanoviću, da završite. Ovo kad sam rekao, vi ste nekako reagovali da je vlast, ljudi, da je vlast naterana. Nemojte to pogrešno da shvatite odmah kao neku vrstu napada. Ljudi, na istom smo brodu, izlazimo na iste ulice, deca nam rastu u istoj zemlji, idu u iste škole, pobogu, ljudi, Srbi smo u krajnjem slučaju. Jeste ovo bio predmet odnosa snaga? Je li građani Srbi, ne ste reagovali? Pa većinski Srbi, valjda mogu da kažem, u rođenoj zemlji smo Srbi, pobogu, nismo valjda toliko daleko. Pa građani smo Srbi. Dobro, i građani Srbije, sjajno. I Mađare, i muslimani, da kažem, ajde Bošnjaci, da budem počin. Super, divno. Svi mi hoćemo da živimo u normalnoj državi. Jeste ovo bilo rezultat odnosa snaga. Kao i ovo posljednje dešavanje za Rio Tinto, vrlo dobro znate. Znači, da nam fali malo demokratske kulture, što se mene tiče, uvijek ću se boriti da to dođe na neki nivo koji je normalno i koji priliči jednoj ozbiljnoj državi, jednoj staroj državi u najpozitivnijem smislu kakva jeste Srbija. Dakle, nemojte ovo shvatati kao napad, ali kao za izbore. Ja prosto ne pričam sad o vama dvojici lično. Vlasti vašoj ne vjerujem da može da organizuje izbore, da sam ja potpuno siguran da glasovi koji uđu u kutiju, da će se naći na zapisniku i samim tim u konačnim rezultatima. To je sad naš deo posla i to je najjednostavniji odgovor. Vi kažete, gospodine Orliću, ja nemam problem da kažem, čekajte, evo gledam vas u oči, nemam uopšte problem da kažem da mi kao i koalicija nemamo dovoljno snage da nađemo 17.000 i nešto kontrolora. Nemam problem, nemam razloga da lažem građane. Nemamo. Nemamo financije, dugi niz godina smo opozicija, sve u redu. Pa, gledaj, ne radi se sad o tome, radi se ne da li ćemo pobedimo, kako ćemo da organizujemo kontrolu izbora. Svi zajedno ćemo to učiniti. Ovo što je rekao Konstantin Samofalov, ja pričam mesecima unazad. Ne slažemo se oko Stefana Nemanje spomenika u redu. Ne slažemo se oko stranih posmatrača. Ajte, nemojte. Ali to je teško da možemo sad da razumemo sve te teme ako unesemo. Slažemo se, pričam se od opoziciji, slažemo se u tome da nam je zajednički cilj. Ali ne možemo. I nama kao strankama i nama kao državi da obezbedimo u ovom trenutku moramo da zaključujemo. A jel možemo da se složimo oko nacionalnih i državnih interesa? To je najvažnije. Ja se nadam da možemo. E, ali i demokratija spada u jedan od tih nacionalnih interesa. E, sada moje pitanje za kraj. Hoćemo li zaista
imati izbore na svim nivoima 3. aprila. Imamo izvesne parove, imamo izvesne predsjedničke, imamo... Imaćemo definitivno 3. aprila izbore na svim nivoima. Dakle, imaćemo vanredne parlamentarne izbore, predsjedničke izbore, imaćemo gradske izbore i u još nekim lokalnim sredinama imaćemo lokalne izbore. Sve više lokalnih sredina. Ono što želim da kažem, a nisam bio u mogućnosti. Dakle, za sve ovo vreme, da pokušam da rezimiram, nekoliko je bilo ključnih tema tokom dijaloga. Jedna jeste funkcionerska kampanja. Svaka od političkih stranaka, vi jako dobro znate, je neposredno pred dijalog mogla da sačini svoju platformu, odnosno predloge, i da ih uputi, ako poštuje institucije sistema, najpre Narodnoj skupštini, odnosno predsedniku Narodne skupštine, a potom evropskim parlamentarcima. Neki nisu želeli komunikaciju sa institucijama sistema u Srbiji, već su to direktno činili sa evropskim parlamentarcima, a na kraju napustili sastanak i napustili evropske parlamentarce, što smatram da nije dobar signal i nije dobro. Ali dobro, nije to sada važno. Dakle, mi smo sačinili platformu, analizirajući aktuelni politički trenutak, pokušavajući da damo određeni doprinos kada je reč o izbornim uslovima. Konkretno kada je reč o funkcionerskoj kampanji. Mi smatramo da nosioci javnih funkcija i kada je kampanja i posle kampanje treba da rade svoj posao. Pa ne sme Srbija da stane zato što je izborna kampanja. Pa neće bolnica ostati neotvorena zato što je nije otvorio neko koje funkcionira. Pa moram zato što je to inače floskula koja se stalno koristi. Slažem se sa vama tu u potpunosti, nije sporno. Nije sporno, to nije... Senka, ako mogu da završim... Senka, ako mogu da završim, zaista, znači... Imate 10 sekundi, ajmo da završimo. Ja mogu da budem najglasniji sigurno, ali sve vreme sam kulturan. I ja sam mislila. Znači, dakle, slažemo se, treba naći jedno optimalno rešenje kada je reč o funkcionerskoj kampanji. Mislim da je ovo jedno od optimalnih rešenja. Drugo pitanje, drugo ključno pitanje, je bilo ravnopravna zastupljenost u medijima. Ispravite me ako nisam u pravu. Mislim da smo napravili dobar konsenzus u smislu da smo napravili jedno nadzorno telo koje će pratiti medije, koje će biti sačinjeno od 6 predstavnika REM-a plus 6 predstavnika opozicije. Ali čini mi se da pojedine opozicione političke stranke ravnopravnu zastupljenost u medijima smatraju zapravo uređivačkom politikom medija. To ne znači da se mi bavimo uređivačkom politikom medija. Mediji moraju da budu autonomni i slobodni. Strategija o privatizaciji medija je doneta 2000. godine, podsjetit ću vas. Tada su privatizovani najveći deo medija. Neko je želeo kapitalizam, dobio kapitalizam. Odakle danas potreba da se meša u privatni sektor, govorimo o privatnim televizijama. Dakle, ono što možemo jeste i što je učinjeno... Ne govorimo o privatnim televizijama, govorimo o kodeksu. Dakle, ono što je učinjeno, ono što je učinjeno i nacionalnim frekvencijama. Ono što je učinjeno o nacionalnim frekvencijama, odmah, znači ono što je učinjeno, nakon razgovora predsjednik Narodne skupštine uputio pismo televizijama sa nacionalnim frekvencijama i ostalim elektronskim emiterima na koji način će propratiti izbornu kampanju. Vi očekujete sada da će to biti bolji izborni uslovi. A sada da vam kažem kakvi su rezultati... Nemamo vremena. Evo, završavam. Kakvi su rezultati toga? Na poslednjim izborima, znate li ko je prema izveštaju koji je vrlo relevantan, radio ga je REM, REM ga je radio, zvaničan izveštaj, dakle, pružaoci medijskih usluga. Znate li ko je na drugom mestu po ukupnom vremenu koje je proveo u medijskom prostoru? Personalno. Ne personalno, nego mislim kao politička opcija. Saveza Srbiju. Stranka koja je bojkotovala izbore. I govorimo o tonu. To najčešće imamo i ton. Jel to vama normalno? Ton. Sa druge strane. Sa druge strane. Stigao je dopis radiotelevizije. Mi imamo jako malo vremena. Ako možete u jednoj reči, ali morat ću da vas... Stigao je dopis radiotelevizije Vojvodine. Gde radiotelevizija Vojvodine kaže... Ne mogu, ali ne mogu... Gde kaže, evo završavam. Dve emisije, Pravi ugao, Politbiro, najveću zastupljenost upravo imaju predstavnici opozicije. Dobro, gospodine Samofalov, dakle, da zaključimo, da li su ovi izborni zakoni, izborni uslovi, ono što nam garantuje fer izbor?
Nisu, jer nije problem toliko u zakonima, koliko u načinima na koji ova autokratska vlast zloupotrebljava pravila igre. Ali su dovoljni da biste izašli na izbore? Dovoljni su da se izađe na izbore i uz jedan veoma važan preduslov, koji ću još jednom ponoviti, a to je da obezbedimo kontrolu i da se ne uzdamo u dobru volju ove monstrum stranke na vlasti, kakva je Srpska. Dobro, ajte onda i za vas, za kraj, dakle, očekujete li da ova predizborna fair kampanju ili ovakav tok kakav smo u jednom trenutku imali večeras? Nažalost, kao što smo rekli na samom početku, ja sam to rekao, jasno vam je šta možete da očekujete od onih koji su neozbiljni i neodgovorni na našoj političkoj sceni, šta je tačno na proleće. Ostao sam dužan gospodinu Ivanoviću jednu rečenicu. Istim ulicama mi hodamo. To je tačno. Mi smo ti koji na to stalno ukazuju. I mi smo ti koji stalno pozivaju na jedinstvo. Čuli ste Aleksandra Vučića milion puta da to kaže. Samo kad pitate narod, poslednjih 10 sekundi, ako treba da se odluči na osnovu toga što Aleksandar Vučić poziva da te ulice zajedno radimo, ili na osnovu toga što tajkuni kažu, aj tuđu decu na te ulice da šaljemo pa da je ona jurišaju za naš groš na Aleksandra Vučića, šta mislite šta će narod izabere? To je ono na osnovu čega se ljudi opredeljuju. Ne šta smo jedni drugima vikali u emisiji, nego šta ko narodu nudi, ima li u tome budućnosti sreće za nekog u ovoj zemlji ili nema. Pa ako ne odlučuju o tome šta smo vikali u emisiji, onda se nadam da više neće vikati u emisijama. Odlučuju na osnovu rezultata. Dakle, ja zaključujem ovu emisiju. Gledali ste Insider debatu. U svakom slučaju ćemo i o izbornim uslovima, pre svega o funkcionerskoj kampanji i medijima, svakako i finansiranju stranaka, svakako još razgovarati. Ja se nadam i u ovoj, ali i u ostalim emisijama na Insider televiziji. Hvala vam puno.